Činim se baš zadovoljan kad dođeš ovde, znaš, deliš mi onako veoma, veoma ispunjeno nekako. Pa jest, ili jeste. Je to pogrešan utisak ili je tačno? Pa jest, tačno je. Tačno je zato što stvarno mene ispunjava stvarno cela ova moja priča, da tako kažem, jer sam se dosta namučio prvenstveno da podignem sve ovo od nule. Jer ovde je bila pre jednu godinu i po dana, u stvari godinu dana, samo livada i maltene sam ja učestvovao i u projektu samog objekta i tehnološkom projektu i u svakom i u proizvodnji učestvujem aktivno, tako da mi je jako drago da sad vidim na neki način, po znacima navodnika, tu su neku svoju muku u boci gde ljudi stvarno imaju reči hvale i tako, tako da u suštini jako zadovoljan sam sa cijelom pričom. Evo dok smo čekali ovde sad da završiš sastanak s tehnolozima i mi smo probali rakiju koju proizvodiš, možeš li nam objasniti onda, odnosno našim gledalcima objasniš gde smo mi sada? Trenutno sada smo u delu proizvodnje, znači ovo je glavni deo, kazan, destilacioni uređaj. Ovde nam odležava bezbojna rakija, isto i u ovom delu, a tamo su punionica i magac. Onaj deo tamo je prerada voća, ali ovo da kažem je glavni deo gde trenutno sada u ovom trenutku se odvija proces prepeka punje. I drago mi je da ste došli da malo, trenutno smo sad u trenutku je sada proizvodnja. Da, ona zapravo sad je miriše, jel tako? Pa malo miriše, da, miriše malo taj alkohol i malo dunja miriše, da, osjeća se. Ko je glavni degustator? Jesi li ti glavni degustator kao šef ili? Ja jedan od, ja naravno da, kao što sam rekao, da volim da učestvujem aktivno u svakom pogledu, pa i u odabiru voća, tako i da volim da definitivno i da probam sve te naše proizvode. Ali eto, da kažem, tehnolozi su ti koji daju glavni sud i koji su, ajde kažem, i glavni degustator uz neke moje drugove prijatelje koji su non stop tu. Tako da to mi onako znači kada oni iskreno kažu šta misle. E sad, jesu li, kad kažeš prijatelji, čuo sam da su bili tu i kum Teo i Bijelica, jesu oni stigli da, šta oni kažu, jesu stigli da probaju? Pa Teo je bio letos kad još to nije bilo, još je to sirovo bilo, još to nije bilo, da kažem, za bocu, ali probali su naravno rakiju i svi su bili onako zadovoljni. Bijelica je već bio malo kasnije, ali opet je i on bio kad još to nije bilo u boci, tako da očekujem ih sad posle sezona da opet dođe. Posle Estonije, sad možda i Izrael. Pa možda i posle, pa da je kratak je period, evo je sad skoro i dobio dete, tako da verovatno mora da se vraća, ali negde od maja meseca, juna, očekujem. Očekuješ da stignu jedan? Da. Kad sam čitao o ideji uopšte zašto rakija i sve to, ta ideja se rodila negde pre 10 godina, možda malo više. Ti si u tom trenutku bio mlad momak, u napunu snage, ko u NBA-u, tad još razmišljao o proizvodnji rakije ili o nečemu što će biti posle karijere, a ne ode u provod ili zezu se ili tako. Da. Pa ukratko, NBA je meni, ajde kažem, malo i pomogao, jer tu u NBA imate neke predavanja gde u suštini pričaju igračima da misle već na vreme šta će raditi posle karijere. Ja sam u tom trenutku nekako uvek bio nešto nostalgičan, uvek sam se rado vraćao u Kraljevo i uopšte u Srbiju i nekako sam razmišljao šta da uradim, da to ima smisla, da je to neki srpski proizvod i da imam razlog da se vraćam u Kraljevo. Prvo bitna ideja je bila voćnjak, ja i imam naravno voćnjak na drugom delu, to je na nekih pola puta Kraljevo Čačak. Ali sam se ipak preorijentisao na proizvodnju rakije iz prostog razloga što je to proizvod, da kažem, gotov proizvod. Kompletna procedura je proizvodnje objedinjena, znači od boća do prerade do gotovog proizvoda u boci, a pritom i srpski proizvod na neki način po kojem smo poznati svuda u svetu, tako da eto, to mi se nekako rodila ta ideja pre jedno 4-5 godina i mislim da nisam pogrešio, jer stvarno proizvod nema
rok trajanja, ono što je stariji to je, to je bolje, tako da iz te strane nemam pritisak da moram sad nešto da ga plasiram, tako da u suštini zadovoljan sam sad. Zašto Troglav? Ja sam mislio da je to ono kao kad sam prvi put čuo, odnosno video Troglav, pomislio sam kao čekaj to Triglav nešto, možda ima neke veze sa tim, ali u stvari nije. Pa nije, mi smo, to su se malo dizajneri poigrali kad su radili. Hvala. Malo su se poigrali sa celom tom pričom, malo su objedinili celu priču, ali u suštini tu je Troglav vrh iznad starog grada Maglič. Je li ocu draža ona iz Ročevića ili ovo odavde? Pa ne znam, to morate njega da pitate, ali u suštini mislim da mu je ovo draže zato što i on sam zna koliko smo se generalno, da kažem, namučili oko celog projekta, jer je bilo tu dosta, da kažem, nije lako napraviti ovako nešto, baš iz razloga treba zadovoljiti i HACCP sisteme i tehnološki projekat i protipožarni i tako dalje. Mislim, tako da u suštini mi iz nekog neznanja, jer mi smo tu bukvalno krenuli od nule i što se tiče znanja svega, mi kao pijemo svi rakiju, ali ne znamo, o celom procesu proizvodnje smo napravili bukvalno sve ovo i za sada stvarno i imamo prostora za širenje, što ste mogli da vidite kad ste dolazili, da tu ima prostora još da se širi objekte, tako da daj Bože da bude razloga za to. Jesu li možda ljudi u selu stigli da probaju? Pa neki... Smo mi ovdje iznad Ratine malo jedno, gornja Ratina. Aha, da, jeste. Pa bili bi, dosta ljudi je prošlo kroz ovo, mahom lokalnih ljudi. Sigurno da jesu, ja ovdje svaki dan nisam, ali meni su dosta u sezoni radnici. Trudim se da, ajde kažem, radnike zaposlim baš iz ovog sela, da bi i tako na neki način potpomogao, ne znam, da pomognem ljudima makar kroz tu priču, jer svi znamo da malo posla ima generalno za ljude na selu, tako da u suštini jesu, probali su, dosta je bilo ljudi, baš jutros je bio isto neki čovjek koji je tu probao, nešto sa nama pričao, nešto treba da radimo. Pa ništa, super sve, tako da u suštini drago mi je kada, ja volim generalno da sednem tako sa ljudima koji su tu lokalni, da upoznam neke nove ljude i tako. Koliko često stižeš i dođeš iz Beograda ovdje, pošto si u Beogradu? Pa ajde kažem, posljednje dve godine jednosedmično. Jednosedmično dođem proseku. Nekad se desi da dođem i dva puta. Sedmično je kad ne dođem, evo sad nisam bio jedno mjesec dana. Ovdje, tako da mi je ovo prvi dan posle mjesec dana, što nije baš svakidašnje. Ili ti nedostajalo možda da dođeš ovdje, osjetiš miris? Pa uvek ja volim ovdje malo da, pogotovo kad je malo, kad pada mrak, onako lepo je, imamo i tu neko osvjetljenje malo, pa da napravimo ovdje neko ili sedenje tamo ili tamo, pa bude onako prilično lepo. Redko kad ja kad dođem u Kraljevo, redko kad idem i do grada. Ovdje većinu vremena provodim i ako imam neko društvo, obično ih zovem da dođu ovdje. Pa eventualno posle možda odemo neku večeru ili tako nešto. A ne, dosta puta se desi da naručimo ovdje hranu. Ko to obično bude? Drugovi iz Kraljeva, stari drugovi iz Kraljeva ili neko iz Beograda, iz Partizana? Pa bude sad u ovom trenutku nekad kad tako dolazili su razni, ali sad u ovom trenutku ako nema, tako mu ipak mora da se najavi neko pa dođemo zajedno ili tako, obično budu drugovi iz Kraljeva ili neki moji drugovi iz drugih gradova pa dođemo zajedno ili tako nešto, ali ovako za neku svakodnevnicu obično drugovi iz Kraljeva. Jel poštuješ ono svetosrpsko trojstvo, kafa, rakluk, rakija? Pa, obavezno. I eventualno čvarci? Ili se hraniš zdravo isključivo od računa i dalje? Ne, rakija, ja to nikad nisam uvodio nešto pretjerano računa. Što se tiče te ishrane, to uvek sam se hranio onako po ophođenju kako mi je prijalo. Ali sad onako uvek kafa, rakija, to se zna. Ratluk manje više, da li ga ima ili nema, ali u suštini kafa i rakija definitivno. To uvek, a čvarci? Pa čvarke manje više, onako više pršuta neke ili tako.
više pršutica. Da, više sir pršuta, jer svi poznati smo ovde po Kraljevo je generalno poznato kao neki grad koji proizvodi najbolji sir i kajmak. Pogotovo kajmak. Sad kad bi sebe opisivao, evo, tri godine kako se ne baviš basket. Kažeš, godinu dana nisi praktično ni igrao nešto, ono, basket. Kako bi sada sebe opisao? Da li kao Nenada preduzetnika, Nenada bivšeg košarkaša, kapitena reprezentacije, porodičnog čoveka? Pa ja bi to sam teo da kažem, ja bi pre sebe opisao kao porodičnog čoveka, roditelja pre svega, jer sam jako posvećen deci i to mi je nešto onako pričinjava veliko zadovoljstvo. A ovo i ova destilerija, naravno, isto i kao nekog preduzetnika koji se trudi da, ajde kažem, da radi stvari kako treba. Kažu da dobra rakija sidu leči. Šta leči troglo? Pa, sidu ne znam, ali znam par mojih drugova, tu je bilo, pa onda kažu, vuče me na radost, nema agresije. Obično, znate ono kako ide, kad se pije žestina, nekad ljudi malo budu... Pucaju, ono. Pa da, malo više, a ovo je moja rakija, verovatno trogla, više vuče onako na radost i na sreće. Možda povukla malo i od tvog karaktera? Pa ne znam, moguće, sve ima svoje, ko zna, ali u suštini to su neki ono komentari, da tako kažem, što mi opet znači, jer ono kao mi tu kad dođemo, mislim, naravno ima, bude i po 10-15 ljudi nekad, ali svi su srećni, niko nema ono da nešto, da ne bilo kakvih problema. Ili ti nedostaje košarka i pratiš li nešto? Pa košarka manje više ne, ja sam već ono, se odvikao toga ponekad, onako, ali vrlo, vrlo retko, jednostavno ja sam to, da smo pričali ovaj razgovor, da smo vodili razgovor pre jednu godinu, dve, možda bih rekao više, ali sada već ne toliko, jer sam se, da kažem, ostvaren sam u životu u svakom pogledu, jednostavno ne, prelomio sam to u svojoj glavi, završila se karijera, to je to, nisam od onih koji se trude po svaku cenu da ostanu u sportu, pa bilo šta god radio, tako da, ja trenutno nisam u košarci, volim košarku, naravno košarku mi sve dala, ali jednostavno nisam u košarci i nešto nije, sada mi nešto pretrano nedostaje. Hoćemo li da idemo onda malo da se podsjetimo na teren? Pa naravno. Ajmo onda da krenemo polako. Ajde.